Pre početka videa zamolio bih vas da lajkujete video i da se subujete na kanal. Rado se setim priča koje mi je pričao deda. Pored onih za spavanje, najviše sam voleo one strašne priče koje je on ili neko koga on poznaje doživeo. E, deda, deda, uvek je znao da me dobro isprepada. A sećam se, najviše sam voleo kada odem kod babe i dede na selo tokom praznika, pogotovo zimskih. Napolju hladno, sneg pada i sve je tako lepo, belo. A unutra toplo, vatra pucketa pa ti je nekako toplo i oko srca. To je bilo pravo detinjstvo, a današnja deca to nikada neće iskusiti. Možda poneko, ali i dalje to nije to, nema više te čari. Jedna priča mi je ostala u sećanju i dan danas. Ljudi obično pamte ono što na njih ostavi jak utisak, pa tako i ja. Priča koju mi je ispričao moj deda je ostavila baš takav jak i gorak utisak. Uvek kada je se setim, prođe me neka jeza, pa tako i sada. Topolović, 60. godina, selo u blizini Kratova u Makedoniji, rodno selo moga dede i mesto gde sam uvek voleo da odem. Malo i mirno mesto u blizini Krive reke, nikada nije brojalo puno žitelja, već je u pravom smislu malo mesto. Seoce sa sada oko 30 glava, tada je to bilo nešto više. Ali da se vratimo u vreme kada je moj deda bio mlad. 60. godine prošlog veka, moj deda Beriša imao je 20 i neku. Bio je mlad i jak čovek tada, ali nažalost nije završio visoke škole. Takva je situacija bila tada. Srednju školu nije mogao priuštiti svako, a kamoli fakultet. On je završio osnovna 8 razreda kako bi imao znanje za sebe, da ume da čita i da piše, da ne bude nepismen čovek. A kako nije imao nikakvo zvanje, nije imao struku, a je retko ko je ovdje imao, morao je raditi u poznatim kratovačkim rudnicima. Posao jeste bio prljav i opasan, ali je on umeo da se čuva. Uz to, posao je bio izuzetno težak i zahtevan. Nije ni to posao za svakoga. Tu su radili mnogi njegovi tadašnji drugovi iz sela, tako da je uvek imao društva, uvek je imao sa kim da prozbori koju reč tokom posla, a i da ode na popiće nakon posla. Tako iz dana u dan. Radio je, bivao je umoran, ali nikada nije zabušavao. Pored tog posla, imao je i kući dosta posla također. Čuvao je stoku, obrađivao je njive i bašte. Ne može se sve kupovati na pijacama, mora se imati nešto svoje. Kada imaš svoj dinar i svoje parče hleba, kada imaš svoj krompir i kada imaš svoju vunu, onda možeš reći da si domaćin čovek. Tako ga je učio njegov otac, moj pradeda Mirko. Tako je Beriša subotom obično izvodio ovce i koze na ispašu, na obližnjem brdu blizu sela. Tu bi odmarao, zavalio bi se u hlad velikog oraha i zaspao bi sve dok ovce i koze pasu. Nedeljom su obično bile igranke, te je nedelju provodio baš tamo, družeći se, pričajući i zabavljajući se. Ostajali bi do kasno i pričali svakakve priče. Od lepih priča koje su im se dogodile u životu, do onih mračnih tema koje su se također nekom desile u životu. Okupljali bi se oko vatre, a onda bi priče počele. Deda Berišu su uglavnom zanimale priče o čudnim stvarima i stvorenjima. Verovao je da je to istina, iako nikada on sam nije doživeo ništa slično. Takve priče je voleo da sluša i sve ih je pamtio. A one, tako reći, lepše teme mu nisu bile toliko interesantne. Jednog dana, posle napornog posla, deda i par njegovih drugara ili te kolega otišli su ispred prodavnice na popiće i započeli priču. Ljudi, jel verujete vi u one priče što su nam neku noć pričali? Ono o drekavcima, vampirima i tome slično? Upitao je moj deda. A njegov drugar odgovori. Ja, Bog me verujem,
Meni je moj deda pričao da je svašta uveče viđao, a i drugi su viđali. Po mraku svašta može da se vidi. Na svakakve nečastive sile možeš naići ako se zatekneš u pogrešno vreme na pogrešnom mestu. Nije to za sprdnju. Nije, boga mi, i meni je deda svašta pričao. Otac isto. Jednom dok su konjima išli u varošicu, prolazili su blizu nekog groblja, a mrak je bio, počeo da pada. Kazaše mi da konje nisu teli ni da mrdnu. Kaže, deda ih bre šibao sve dok ga ruka nije zabolela, ali oni ni da maknu. Šta će? Nisu mogli da krenu dalje peške, em daleko, em ne mogu da stave konje tu. Prespavali su oni tako blizu groblja na otvorenom, ali kod njih se svašta čulo. To životinje nisu bile, kako mi prepričavali obojica, životinje se onako ne oglašavaju. Kao dete kad plače i vuk kad zavija, nešto tako pomešano. Tek ujutru kad se svanulo, konji sami krenuli dalje i tu se oni probudiše. Boga mi svašta ima. Da, ima svakakvih sile stvorenja. Po meni je deda pričao da njegovog strica uzjahao drekavac. Kaže, celu noć ga jahao sve dok nisu prvi petlovi zapevali. Vratio se kući sav pogreban. Strašno stvarno. A čuli ste onu noć šta je pričao onaj, kako se zvaše? Ma nije ni bitno sad. Onaj dečko što je pričao da je prolazio blizu vodenice pa je začuo zvuk lanaca, koračanje i neki onako promukao glas. A oko njega nije bilo ništa. Ja ne bih smeo da prolazim tuda sam. Nastaviš oni da se uz piće prisećaju svih priča, a u blizini ih je posmatrao i slušao kolega sa posla kog nisu toliko poznavali. Todor. Slušao je i cokća u neverici. Nije valjda da verujete u te babske priče. Tu izmišljaju ljudi jer nemaju šta pametnije da rade. Kao da stvarno postoji nešto što će nas napasti po mraku. Pa gde je to sada? Gde je to po danu? Oni se okrenuše jer nisu očekivali da ih neko prisluškuje. Pogledaše ga i krenuše u priču sa njim. On je tvrdio kako to ništa nije stvarno, kako su to samo izmišljotine i lažne priče u koje veruju samo budale. Želite li da vam dokažem da to sve ne postoji? Ajdemo ovako, večeras ću ja sam otići, potpuno sam po mraku, evo neću ni sveću da ponesem. Otići ću kod te vodenice i čekati da vidim da li će nešto da se desi kao što se desilo tom dečku. Čuj to, čuj je glasove i zvuk lanaca. Možeš da zamisliš. To mu se sigurno učinilo ili šta god, ali to istina nije. A deda i njegovi drugovi prihvatiše da kažem opkladu, ali isprva nisu mu to preporučivali. Ipak nikome ne žele zlo onakvo kako se priča da se tamo zbiva i nalazi. Pokušavali su da ga odvrate od te ideje, ali je on bio uporan. Navaljivao je i nastavljao da govori kako su to izmišljotine. Oni su bili ubeđeni da je to istina. Zašto bi iko lagao o tome? Pomalo su bili iznervirani jer ih je prisluškivao i zato što ih je na neki način uvredio. Rekao je da u te priče samo budale mogu verovati. Te na kraju popustiše i pustiše ga da uradi kako je želeo. Objasnili su mu gde se nalazi ta vodenica. Negde na stotinak metara od mosta. Bila je stara vodenica za koju niko ne zna kada je tačno napravljena. Ali je ipak i dalje radila punom parom. Hranila je ona dosta sela u okolini. A i nikad ne biste rekli da je imala preko 100 godina. A verujte mi, imala je ona i više. Samo su meštani svih sela u okolini vodili računa o njoj. Tako su je se na neki način oduživali za sve ono brašno koje su dobijali iz nje. A i postojalo je verovanje da je u blizini vodenice obitavao kojekakvi duh. On bi kažnjavao svakog ko bi pokušao da nanese kakvu štetu vodenici ili seljanima. Verovali su da je on zaštitnik vodenice, još su kružile priče da uveče kogod se zateknu u blizini vodenice goloruk, neće se dobro provesti. Govorili su ljudi da su čuli svašta, ali nikada ništa nisu videli, a i oni koji bi videli šta je tu u pitanju, ne bi stigli da ikome ispričaju. Sećam se još, deda mi je pričao, jedne večeri je neko pokušao da obije vodenicu, ali se nije lepo proveo. Ujutru ga je vodeničar zatekao i umalo se šlogirao.
Lopov je bio sav rastrgan, izgreban i pocepan, kao da ga je kakva divlja zver napala, ali čak ni ona ne bi uspjela da napravi onako jasne i precizne rane na njegovom tijelu. Grudni koš mu je bio sav otvoren, srce iščupano, a plućna krila su ležala na zemlji pored njega. Oči iskolačene kao da je duha ili đavola lično video. Mada ko zna, možda i jeste. Mesec kao da je znao da te večeri treba biti pun. Samo ne znam da li je to na sreću ili na nesreću. Obasjavao je put, odbijao se od vode tako da se sve moglo vidjeti. Ali također svakakve se stvari dešavaju dok je on u punoj snazi. Todorova kuća je bila udaljena dva sela od Topolovića, te je otišao svoje kući i spremao se za veče. Ispričao je i svoje majci kakve je sve što bi on rekao budalaštine čuo. Objasnio joj je da će te večeri ići kod vodenice da dokaže da su svi koji veruju u te priče ništa drugo do budale. Majka, kao svaka majka, bila je zabrinuta za svog sina. Pokušavala je da ga odvrgne od te ideje, ali je on bio istrajan. Čak se i rođenoj majci čudio kako veruje u te priče. Postajao je nervozan i želeo je da dokaže svima da greše. Tada je njegov inat bio najteži, da mu se sam Bog javio i rekao da to ne čini. On bi iz inata to uradio. Od uvijek je imao takvu narav. Krenuo je uveče, sav ponosan i pun samopouzdanja. Verovao je da je u pravu i bio je 100% siguran da je tako. Do vodenice je imalo Boga mi dosta, 7-8 km pešaka. Na ulazu u naše selo dočekali su ga moj deda i njegovi drugari. Popričali sa njim nešto i uputili ga do vodenice, a onda je put do tamo nastavio sam. Koračao je mirno, bez da pokaže trunku straha. Kako se približavao, mogao je da vidi vodenicu pod punim sjajem mjeseca. Pomislio je kako će ovo biti mačji kašalj. Biće ovdje sat, možda dva, a onda će se vratiti živ i zdrav. Približavao se vodenici, a oko njega se začuše neki šumovi iz grmlja. Pomislio je kako je to neka životinja. Zec, mačka, možda neki pas. I nije se obazirao. Stigao je do vodenice i razmišljao šta će on raditi tamo. Neće sigurno stajati u jednom mjestu 2 sata. Bilo bi idealno kada bi vodenica bila otključana pa da tamo legne. Uhvatio se za vrata, ali su bila zaključana. Opsovao je i otišao dole do obale reke. Seo je na nekom kamenu i gledao je u zvezde. Pogled sa neba je polako spustao dole na reku. U njoj su se također mogle vidjeti sve zvezde na vedrom nebu. Vreme je polako prolazilo, a on je začuo glasne, teške korake. Kao da to ne hoda čovjek ovom zemljom, već nekakav div. On se okrenuo, ali nije video nikoga. Ustao je od kamena i krenuo da obilazi oko vodenice. Mislio je da su ovi ostali došli samo da ga uplaše, ali on ni tada nije štrecao. Prestanite da se šegačite, niste ni smešni ni strašni, samo da vam kažem. Nećete me uplašiti jer znam da ste to vi. A onda su zvukovi teškog koračanja prestali. Tada je bio siguran da su to oni, da se samo zafrkavaju sa njim. A onda je umjesto koraka začuo zvuk lanaca. Zvečalo je kao da se planina ruši. Tu je već ustuknuo, jer se onaj zvuk ne može ni sa čim proizvesti osim velikim, teškim gvozdenim lancima. Okretao se, ali nije video nikoga. A gde god da se okrene, zvuk lanaca je dopirao iza njega. Kao da je to nešto bilo konstantno iza njegovih leđa, ne dozvoljavajući mu da vidi njegovo lice. Izađi i pokaži se ko si, nije smiješno. Začulo se treperenje u njegovom glasu. Da li je to on doživeo strah? Sagnuo se i dohvatio jedan poveći kamen, spreman da njime gađa, pa ko god da je to. Zvuk lanaca je postajao sve bliži i bliži, dok u jednom trenutku nije sve prestalo, a onda je osjetio hladno dahtanje na njegovom vratu.
mogu da namirišem strah kako teče u tvojim venama. Prozborio je hrapav, duboki glas njemu na uvo, a Todor je ostao skamenjen. Tada je bio siguran da se niko sa njim ne igra, već je u pitanju nešto više, nešto u šta on nije verovao. Da ti nije majčine molitve i tog zamotuljka u košulji, do sada bi već bio rastrgnut na komade. Povikao je onaj hrapavi glas i nestao. Todor ispusti kamen iz šake, a do zemlje ga je sustigla kapljica znoja, ili je to možda bila suza. Krenuo je da trči koliko su ga noge nosile, a oči su mu se zamutile od suza, tako da je trčao po sećanju. Do kuće je stigao brže nego što bi bilo koji trkački konj stigao. Trčao je i nije osjećao umor, već je strah bio njegov izvor snage. Uleteo je u kuću, a majka ga je budna čekala. On je bio sav zadihan i probledeo, a ona je znala da se nešto desilo. Nešto što ne može da se objasni. Zagrlio je svoju majku snažno, a ona mu je uzvratila sa suzama u očima. Kada su se malo smirili, upitao ju je kakav je to zamotuljak u njegovoj košulji i da li mu je ona to ušila, a ona mu je objasnila šta je to. Pošto nije uspjela da ga ubedi da ne čini to što je naumio, ona je zamotala svetu so sveštenu u crkvi i to mu ušila u košulju sa unutrašnje strane džepa, kako on ne bi primetio i kako ga ne bi iskidao. To je nešto što katolici rade svake godine na sveta tri kralja, osveštuju so, a upravo ta so ga je spasla. Sutrada na poslu se izvinio svojim kolegama za one grube reči koje im je uputio i savjetovao ih je da ne čine ništa na svoju ruku, a pogotovo ako ih majka preklinje da to ne čine. Šta je to stvorenje u blizini vodenice, to niko ni dan danas ne može tačno opisati.